u narednim minutima govorimo o poskupljenjima koja su vidna poslednje vreme, poslednjih meseci. Naši sugrađani pričali su o tome na koji način se oni nose sa poskupljenjima, na šta troše najviše novca, kako podnose celokupnu ovu krizu, imali para, gde para najviše odlaze i kako da se izborimo sa tim, da li su napravili možda neke prioritete što se tiče kupovine namirnica. Više o tome čućemo od koleginice Lolice Popović, koja se nalazi na terenu i ona će razgovarati sa našim sugrađanima. Još jedno, dakle, uključenje, pa da čujemo Lolicu. Poskupljenje energenata, gotovo svih namirnica i pojedinih usluga neminovno utiču na kućne budžete svih građana, a ovakva ekonomska situacija najviše pogađa porodice sa niskim primanjima i staračka domaćinstva, naročito one koji nemaju akumulirana sredstva ili druge izvore prihoda, ocenjuju stručnjaci. U vreme malih plata, a velike skupoće, većina ljudi pita se kako da izađe na kraj sa visokim računima i sastavi kraj sa krajem. Penzioneri i porodice sa niskim primanjima teško mogu da se prilagode ovoj situaciji i usklade, odnosno dodatno minimalizuju svoju potrošnju. Eksplozivni rast cena je evidentan, a čini se da će se ovaj trend nastaviti i u budućem periodu. Očigledno je da cene rastu u većoj meri nego što rastu primanja, ocenjuju ekonomisti. Nas zanima kako građani komentarišu ovu situaciju i kako se nose sa skupoćom. Mi smo u porodicu, sin Snaja, imam dva unučeta i ja. Nas je petoro. Teško, mnogo teško. On radi privatno, Moleraj, nema gde da se zaposli u Bujanovac, nigde. Pa znate kako, kao i do sada, znači, pusti u svoje kljuse, što kažu. Moramo da se stegnemo, proći će valjda, samo da bude mir. Nadam se da će biti okej. Okay. Šta ti kao mlad čovek, čega se zapravo odričeš da bi mogao da funkcionišeš, s obzirom na skupoću? Pa evo, recimo, letovanje. Znači, ove godine je teško, naredne vidit ćemo, ako Bog da. A na šta najviše novca trošiš? Da li je to provod, da li je garderoba, hrana? Na šta mladi danas najviše novca troši? Pa ja mislim da je u pitanju najviše na provod. Mislim da je cena u kafićima dosta skočila. Po moja neka procena je više od 50% u negde. Tako da ja mislim da najviše na provod. A posle toga, recimo, garderoba, hrana, tu i tamo. Sad su dijete aktuelne. Tako da, znači, možemo da držimo dijetu čak i ako nismo to želeli. Pa da, jeste, da. Tako, tako. Je li imaš ti neki plan možda kako da se izborimo sa, konkretno ti, da se izboriš sa trenutnom situacijom? Na šta štediš, recimo? Šta želiš da priuštiš, a odrekneš se toga? Rekao si letovanje? Na šta štedim? Pa recimo, ja niti pijem mnogo, niti pušim cigarete i tako to. Znači, ne volim mnogo da se luksuziram po kafanama. Kad izlazim, izlazim sa društvom, prošetam, sednemo nekad, nekad ne sednemo, nekad se organizujemo po kućama i tako to. Da li ti teško pada ova situacija ili umeš da se nosiš sa tim? Pa ja imam još dvojicu braće, tako da pomažemo se međusobno. Inače, ja sam eto danas ostao bez posla, tako da ne znam, vidit ćemo. Ali si vrlo raspoložen s obzirom na tu situaciju. Pa šta da radimo, znači ovo mi je peti ili šesti put da ostajem bez posla, pa tako da vidit ćemo. Kako izlazimo na kraj? Izlazimo nekako, ja sam penzioner, sin, ćerka ne radi, sin radi povremeno. Da li se može izaći na kraj sa ovim cenama i sa primanjima? Pa Boga mi ne može, mora da se štedi i tako. Na šta najviše novca odlazi? Pa odlazi na hranu najviše. A mislim i ovako i istruje dosta skupa i voda i sve ostalo. Da li ste možda primetili neku razliku u odnosu na prethodnu godinu, recimo? Čega se sada odričete ili odričemo svi da bi eto mogli da izađemo na kraj sa skupoćem u odnosu na prošlu godinu? Pa prošla godina je bila, mislim, bolja, jeftinije je bilo i ogrev i sve, sad je i ogrev dosta skup. Jel imate neki plan na koji način da se uštedi? Nemam plan, šta je tu je, ja ne mogu, ja ništa nisam. Niti pa zavisi nešto od mene. Ja nemam tu šta, mislim, nešto da dodam u odnosu na ljude koje ste već pitali. Mislim da svi imamo isti stav po tom pitanju. Na što se najviše novca troši?
danas? Pa sad zavisi da vam kažem, sve zavisi od kriterijuma, ono što mora da se troši, to je vezano za egzistenciju, za život, prehranu i tako dalje. A ove ostale stvari su isto tako potrebne čoveku. Da. A je li imate možda neki plan, neki recept, čega da se odreknemo da bi mogli da funkcionišemo u skladu sa trenutnim? Ja ne mogu, pravo vam kažem, ja ne mogu svoj metod da nikome prosleđujem, zato što ja znam svoje akrobatike na koji način opstajem ovde u ovom životu, ali verovatno svako zna šta mu je prioritet i to je sve, ali definitivno mogu samo da kažem da uopšte ljudima nije lako i mogu pretpostaviti kako je ljudima koji imaju studente, decu i ne znam, zaista ne znam kako opstaje. Pa šta, svi to znamo kako je, malo baš nije sve jedno, ali šta kad već tu već mora da se podnese, vidjet ćemo dok će da traje, ne da što da vam kažem. Na šta vi recimo najviše novca trošite? Da li je to hrana, da li je garderoba, možda putovanja, računi, šta? Pa skoro na račune i to hrana, drugo manje više garderobu. Manje kupujemo sad, pošto je leto. Da li imate neki plan kako, na koju stranu da se uštedi da bi moglo da se funkcioniš? Da šta da vam kažem, nisam toliko upućen u tim stvarima, da ne bi mi podao. A da li se puša? Pošto je cigarete? Ne, nisam, ne puša. Ne puša. To je olakšavajuća pomoća. Pa onako kako mora, pravo da vam kažem. Kako mora. Gde je najveći problem? Gde najviše novac odlazi? Da li su to računi, hrana, garderoba, možda putovanja, šta već? Pa ja mislim računi. Računi, više od pola penzije. Ide. Računi, pa dobro, i hrana, ali sad zavisi ko kako se i hrani. I kako ima, da li ima nešto od poljoprivrede, da li ima nešto tako od svoje, i tako. Ili imate vi neki predlog, neki plan, recept, kako, na koju stranu da se uštedi da bi moglo da se funkcioniš u ovim trenutnim okolnostima? Pa sad, Boga mi, ne znam kako bi moglo da se uštedi. Samo nešto dodatno da se radi, da se nešto, inače isključivo od penzije, teško da se uštedi. Jel osjećate razliku između sadašnje situacije i recimo pre godinu dana? Šta da vam kažem, ne znam. Isto, kad imaš, imaš, kad nemaš, nemaš i tako. Mora da se planira kad imaš, da malo sa strane nešto ostaviš i tako. To je neki... A kad nemaš, onda polako, polako samo, bez sekiracije. Da li se može sa penzijom opstati? Teško, teško, cene divljaju, na veliko divljaju, teško može se opstati. A na što se najviše novca troši? No, na hranu. Supruga mi je umrla i onda idem da kupim gotovo jela, tako da mnogo trošim na to. Da čujemo vas, gospodine. Kako vi komentarišite ovo? Da vam iskreno kažem, nisam mnogo toliko sa cenama, pošto sam pre neki dan došao iz Norveške. Tamo sam video da su cene više struko bile veće nego one koje sam ja ovde imao pre nego što sam otišao. Tako da ne bih mogao da komentarišem baš konkretno šta se događa. Bitno je, po meni je bitno da ima svega, u što ne sumljam. Bar osnovno ono na šta obraćam pažnju, a to je hleba, jogurt, sir i tako dalje. U ovo vreme paradajza ima i šanse za izbor onoga što treba. Ima. E sada, zavisno od ličnog standarda, uglavnom, jedan srednji nivo lično uspevam da održavam. Cigarete poskupljuju takođe? Ja nisam zato zainteresovan, zato što ne konzumiram, da kažem. Olakšavajuća okolnost. Olakšavajuća okolnost, naravno. Možda alkohol ili nešto drugo, a i to umereno. Perspektive nisu sjajne, ali ljudi na ovim prostorima su se uvek nekako prilagođavali i usklađivali svoju potrošnju, najčešće na uštrb kvaliteta života. Dakle, ljudi se u ovakvim situacijama odriču nekih namirnica ili usluga koje se smatraju poželjnim, ali ne i obaveznim.
jako mali procenat stanovništva je u poziciji da održava životni standard na nekom nivou i da se ne odriče putovanja, odlazaka na kulturne manifestacije i sl. Nažalost, većina ljudi ne može nikakav luksuz da priušti sebi i svojoj porodici.